Štampu ćemo danas predstavljati, a razgovarat ćemo i o životu. Sa jednim od najnagrađivanijih srpskih pisaca današnjice, njegova nova knjiga nosi naziv Sonata za lošeg čoveka. I jedan je od najudarnijih naslova izdavačke kuće Vulkan na ovogodišnjem sajmu knjiga. Gost naše programa je Aleksandar Gatalica, pisac. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Jel se radujete sajmu? Jer uvek neka nervoza onako pred sajem. Uvek se radujem sajmu, posebno kad imam novu knjigu. Nije to uvek, znači to je svake, pa boga mi sad četvrte godine, ali se radujem i kad nemam. A kad imam, onda imam mnogo posla. Da. Šta su radili ove godine? Kažu kritičari da ste na jedan veoma uverljiv, direktan, vrlo jasan način dočarali neku možda najveću ranu, a to su 90. godine 20. veka kroz lik izvesnog gospodina Petrovića koji se budi jedno jutro i... Budi se jedno jutro i shvata da je star, u stvari. Da je prošao 20 teških godina gde je živeo pola kao čovek, pola kao epoha, gde se cela istorija uselila u njega. Napola njegovom krivicom, napola sticajem okolnosti kako biva u romanu. Tako da to je jedan simpatičan romaneskni početak jednog ozbiljnog čoveka, ozbiljnog intelektualca koji učestvuje u ozbiljnim stvarima. Koji iz ozbiljne porodice. I koji iz ozbiljne porodice i koji ima ozbiljne probleme kako da sada pod starost to sve savlada, da stvar bude gora, negde na polovini romana se umeša i ljubav, tako da ovo može se reći i ljubavni roman. Aha, dobro, da li ljubav nekako omekša celu tu lošu situaciju? Ne, suprotno, ono izoštri celu situaciju. A kako je to moguće sad? Pa, eto, tako da kažem, taj se jedan komplikovani čovek epoha zapravo zaljubljuje. Jednostavno, kako se svi zaljubljujemo, kako se to nekad govori o duši. Da, ali na osnovu čega ste formirali taj lik, Petrović? Ne voli ljude, misli da su svi oko njega kukavice, misli da su svi oko njega loši, a da je on jedini dobar i zato pronalazi jedino rešenje u toj situaciji, to je da bude usamljen, jer se nekako nigde ne prepozna, nekako ne može da uspostavi kontakt sa ljudima. Da li ste tako videli nas, u stvari, tih 90-ih? Pa jeste zapravo, on je slika cele naše istorije, ali najviše me intrigiralo to kako su se intelektualci, odnosno ljudi koji misle, koji shvataju šta rade, koji shvataju kuda sve to ide, koji to čak na neki način hoće i da poprave, kako su se osjećali na kraju, jer smo u suštini živjeli jednu tešku, turbulentnu istoriju gde smo imali malo pobjeda, a mnogo poraza. I onda oni koji su u tome aktivno učestvovali, naravno to moraju shvatati kao lični poraz. Tako da, ako se još u to umeša starost, a starost je ozbiljan problem i svođenje računa je jedna ozbiljna stvar, ali je vrlo romaneskna, moram da kažem. Postupak kada čitava epoha ulazi u jednog čoveka je vrlo romaneskna situacija, vrlo draga piscu. I ovo je jedan dinamičan roman u kratkim poglavljima koji nije lišen ozbiljnih razmatranja i ozbiljne filozofije, ali je u suštini jedan, kako ja volim da kažem, zanimljiv roman, jer ja ne verujem u dosadnu književnost. Ne verujem da velika književnost nastaje iz duha dosade, tako da, ili naklapanja, nagvaždanja o bilo čemu, ako je to primat. Dakle, ali naravno ne verujem ni u književnost koja ne govori ništa i koja ne promeni čitaoca. Ja sam to više puta rekao, književnost je tu da promeni čitaoca. Kada pročitate posljednju stranu i kada počnete da razmišljate o knjizi, onda ste se promenili. Onda je ta knjiga se uselila u vaš život. Veliki rat se uselio u, da kažem, domove, police i duše, a možda i 100.000 čitalaca kada se sve sabere da knjigu ipak čita najmanje 3 čitaoca, a možda i više kada se računaju bibliotečki primjerci. Ja sam siguran da neću ovom knjigom razočarati tu jednu veoma brojnu populaciju mojih čitalaca za Srbiju. To je zaista ogroman broj. To vi ne smete da uradite. Onih koji su pročitali Veliki rat. Ovde isto ima jakih emocija. Mislim da su ljudi u Velikom ratu prepoznali jake emocije. Ono što ja kažem, žive ljude. Ljude koji nisu papirni, koji ne pričaju tuđim jezikom, ne liju tuđu krv, nego svoju krv. Tako je i ovde, tako je u svim mojim knjigama. Ja verujem u snagu književnosti, verujem u emocije. Knjige su tu da nas, umetnost je tu u ostalom da nas malo probudi. Da podsetimo naše gledalce da se dobitnik Ninove nagrade, nagrade Miloš Crnjanski, Meša Seremović, Ivo Andrić, čitam sada, dosta ih ima. Stevan Sremac, Narodne biblioteke Srbije, nagrade Vitez srpske književnosti. Imate koliko, jer ovo je 11. knjiga, je li tako? Ovo je 11. knjiga. 11. knjiga, da. Ali interesuje me kako ste razmišljali u momentu, koji je to moment kada vi presudite o čemu ćete da
pišete. Toliko je toga, toliko različitih tema, a vi odlučite da pišete o najmračnijem momentu neke savremene srpske istorije. Zašto baš taj moment? Strašno je teško odlučiti se, naročito nakon Velikog rata. Gostovao sam stotinu gostovanja, nije estetska figura, zaista stotinu gostovanja. Hiljade ljudi me pitalo da li ću pisati nastavak Velikog rata. Neki su me molili da pišem nastavak Velikog rata sa preživalim junacima. Međutim, to nije moguće pisati se, nije moguće u ovom trenutku. Možda se to zaista i dogodi u nekom budućem vremenu, ali nije moguće u ovom trenutku i onda pisac razmišlja šta da radi, mora potpuno da promeni. Veliki je umor pisati, pisanje je težak posao. I kada se umorite na jednu temu i jednu vrstu pisanja, onda je jedini način da potpuno promenite temu, način pisanja, pristup i onda možete biti sveži. U protivnom bi pisac pisao svakih 10 godina. To nije dobar sportski život, biti prisutan svakih 10 godina. Ovo je način na koji sam ja pronašao. Mnogi drugi pisci, osim mene, su pronašli kao način da se pisac relaksira, da se uputi u neko sasvim drugo polje. Ja nisam pisao roman 90-ih, da kažem, skoro 20 godina. Nisam pisao ovakav roman, nisam pisao roman sa ovakvom kompozicijom i to je sve mene osvežilo. Da me nije osvežilo, ne bih mogao da nakon onoliko napora napišem sledeću knjigu, a mora se pisati. Uvedite nas još malo u temu knjige. Šta se dešava sa tim Petrovićem koji se već na prvim stranicama knjige? A ne mogu sad da vam otkrijem sam kraj, pošto postoji jedan ozbiljan obrt. Jedan ozbiljan obrt postoji na kraju u celoj toj priči oko ljubavi, njegove uloge, porodice, majke. Postoji jedan vrlo ozbiljan obrt na kraju knjige, ali da vam ne ispričam knjigu, onda neće niko čitati. Ne, hoće, naravno. Zanimljivo je sledeće. Veliki rat je bio neka vrsta eksplozije, u stvari. Tu je bilo mnogo karaktera koji je trebalo da obuhvate događaje koji su bili prelomni za 20. vek u Prvom svetskom ratu. Ovde je situacija potpuno drugačija. Kao što rekoh, ovde cela istorija ulazi u jednog čoveka. To za mene je bilo vrlo zanimljivo. Istorija nije romanesna pojava. Književnost priča o ljudima, ne priča. Priča i o istoriji, ali ne može bez ljudi. Ne može priča samo o istoriji. Kad bi pričala samo o istoriji, bila bi historiografija. Onda je za mene zanimljivo bilo kako se ta istorija naseljava u jednog čoveka i kako on postaje istorija zapravo. Kako ti različiti tokovi njegove svesti pokazuju da je on u svemu učestvovao, da sve zna, da je u svemu obavešten, da je bio uvek na mestu gde se nosile neke odluke. Krivi sebe za te neke velike dramatične momente ili samo druge? Suprotno, on krivi druge. On je čovek koji naporno održava svoju fizionomiju nekoga koji je u duši pravednik i koji je to, ako je radio, radio zato što je morao. Pitanje je, naravno, mnogih naših intelektualaca tu na stolu i u ovoj knjizi. Pitanje je šta su oni hteli, šta su mislili, šta su morali da rade, čemu su se nadali, kakvi su bili njihovi ideali. Mnogi od njih su bili zaista idealisti. Tu negde treba opravdati deo njihove krivice zbog tog idealizma. Ali etika je starija sestra estetike. Ako je neko kriv, onda je kriv. Mogu mu se dati olakšavne okolnosti. Mislim da sam gospodinu Petroviću dao mnoge olakšavajuće okolnosti, ali on je u suštini taj loš čovek. Ali nemojmo da zaboravimo, biti loš u životu, na sudu i u romanu su tri vrlo različite stvari. Vrlo različite stvari. Da, dakle, Petrović ide kroz život. Petrović ide kroz roman, nosi sa sobom tu celu epohu. Nesrećan je, usamljen je, zbira. Misli da su ono drugi to odredili? Tako je, da. Misli da su drugi zapravo upropastili celu stvar jer su bili nedosledni, mali, ništavni i tako dalje. Jedino je on bio istrajan i uporan u svim tim stvarima. I tu se naravno meša i fantastika koju takođe vole moji čitaoci. I evo, kažem, ljubavna priča. Kada su me pitali nakon Velikog rata šta hoću da napišem, rekao sam da hoću da napišem ljubavni roman i porodični roman. Evo ovdje da sam negde odužio dug ljubavnom romanu, a za porodični ćemo da vidimo u budućnosti. Da. I sada ono pitanje za sam kraj razgovora, to je još ni krenula ni promocija ovog romana. Ljudi će vas pitati, a što će biti sledeće? Vas sada sigurno nervira to pitanje, pa evo mi da budemo prvi. Pa i nije, ne nervira me, naravno. Interesovanje za pisca je važno. Pisanje je sport i mora se biti prisutan na svim takmičenjima, barem u nekom redovnom
ciklusu, da tako kažem, za pisca je to 3 do 4 godine. Ne valja da bude mnogo duže, da pisca nema 10 godina, onda to stvarno ne valja. Pa sljedeće će svakako biti porodični roman. Hvala vam na tome što ste donali 5 knjiga našim gledalcima koje ćemo podijeliti sada. Vidjet ćete sada naš broj telefona, pozovite nas, ostavite vaše ime i prezime 306-3452. S obzirom na to da radimo isti posao u tom novinarskom medijskom smislu, valje iskoristiti vaše prisustvo i samo da na kraju ovog razgovora prelistamo dnevnu štampu, prosto da čujemo vaše impresije o tome što nam se dešava. Evo, politika naslovna strana, jedemo upola manje mesa od proseka Evropske unije. Da li vas iznenadila ova priča, zabrinula, natrla da... Jel, hoćete vi u ovoj priči isto kao Petrović, vaš junak, kriviti druge za sve ovo ili... Pa ne, zaista ova stvar sa crvenim mesom je poznata decenijama i svako ko imalo nešto, da kažem, je obavešteno, nutricionistički, uopšte razmišlja o svojoj ishrani, to zna. Tako da to nije mnogo čudno. Ipak je čudno da su tako oštro prerađevine stavljene na tu listu, jer znamo da je i Evropa, da ne govorim Argentina, Teksas, Amerika, postojbina dobrih prerađevina. Ja ne mislim mrđave prerađevine, oni su pak mrđave zbog nekih drugih stvari, koji su također kancerogene, to je ono što se u njih ubacuje. Ali proglasiti prerađeno crveno mesto za izravno kancerogeno kao azbest, to je ozbiljan udarac čak kulturološki, da kažem, na Toskanu, recimo, koja je ili na Austriju koja je postojbina viršlina, Toskanu koja je postojbina fantastičnih sušenih kobasica, Mađarsku da ne govori. Dakle, na dobar broj zemalja Evropske unije o Argentini i Americi koji su najveći proizvođači goveđeg mesa da ne govorim. Tako da vidjet ćemo. Što se tiče jela, ja nisam nutricionista, otprilike sam primetio da se hranim tako kako su rekli nutricionisti, budući da sam i kuvar pa razmišljam o tome šta jedem. Ali što se naših ljudi tiče, nema problema, mi onako ne jedemo mnogo mesa od muke, tako da mi nismo ugrožena nacija. Evo, ja ću čitati redom, na svom strane vi me zaustavite na temu koju želite prokomentarišati, što je Blic centralna tema, skandal šokanta izjava advokata Borovića, Mladić je trebalo ubiti, srpske tajne službe su morali da ga likvidiraju, da narod ne bi bio opterećen presudama za genocid, da mogao i sam da se ubije, to je bilo jasno. Danas naslovna strana, vlada tajno priprema 15 kasarni za prihvat izbjeglica. Ministri kritikovali Vulina jer dovodi u zabludu premijera da dobro rukovodi izbjegličkom krizom. Dobro, da se zaustavimo na izbjegličkoj krizi. To je jedna velika tragedija pre svega. To je izraz nemoći čitavog sveta da reši tamo situaciju. Ovo što stiže u Evropu je mrvica u odnosu na ono što je izbjeglo u Tursku. I to su u suštini jadni ljudi. Nisam pobornik toga da se sad razdvajaju ekonomske od... I kako će to uopšte da bude učinjeno? I baš me zanima koja će to služba u Nemačkoj da proceni ko je ekonomski izbjeglica ili će ga gledati ako je dobro uhranjen i obrazovan, onda im takav ne treba. I to je već jedna segregacija, jedna ozbiljna priča. Mislim da svim tim ljudima treba pružiti priliku. Uprkos činjenici da Evropa ne stoji sjajno, Evropa i dalje stoji mnogo sjajnije od Sirije, naravno. I novih milion ljudi nije toliko, kad se kaže milion, to stvarno deluje frapantno. Međutim, Evropa ima 380 miliona stanovnika i mnoge sredine su multikulturne, mnoge, međutim, nisu multikulturne, nisu ni bile. To su zemlje Višegradskog sporazuma i tu je sad nastaje problem. U Francuskoj videti crnog Francuza je najnormalnija stvar, ali u Češkoj to baš nije najnormalnija stvar. E sad, da li će to postati, to je sad pitanje tolerancije, to je sad pitanje istorijske svesti tih naroda, ne znam. Mislim da tim ljudima treba pružiti šansu. Vršene novosti na ruskom stolu, 25 projekata iz Srbije, susret Vučića i Medvedeva u Moskvi. Predsednik vlade Srbije sutra se sastaje sa Vladimirom Putinom, ali to je ona tema o kojoj smo pričali, srpska slanina, da. Kurir, centralna tema, Tadić i Velja su mi oteli plac na Dedinju, tajkun optužio bivši državni vrh, to je reč o Filipu Cepteru, Informer, Karić iz Moskve za Informer, Vučić je primili kao Tita, Putin Srbiji daje poslove
vredne. Vi sad preračunajte koliko je ovom... 10 milijardi. ...dolarima. Da. Koje od ovih tema vas najviše interesuje, isključujući Slaninicu? Migrantska kriza, naravno, mi najviše i potresa iz dana u dan. I gledanje tih ljudi, mnogo i pomažem i donosim. Prijatelj mi je Mića Ćulibek, urednik Nina. Video sam scenu koja je bila potpuno za naslovnu stranu Nina Vremena ili nekog od tih nedeljnika. Migranti dobijaju pomoć iza Geozavoda u Mostarskoj ulici. A to je deo koji je sav oblepljen onim fantastičnim futurističkim plakatima Beograda na vodi. I video sam dva mlada migranta, simpatična, reklo bi se, obrazovana, kako stoje ispred tog plakata Beograda na vodi i gledaju ga tako čeznutljivo, kao da im nije jasno u kom su oni futurističkom filmu. To je bilo toliko tužno meni, da je to bukvalno sudar dva sveta. Nekog koji je iza nas budućnost o kojoj sanjamo, taj Beograd na vodi, i njih koji dolaze iz jednog rata, užasa, bekstva, da bi preživjeli i gledaju taj plakat. Toliko mi je tužno bilo. Ali su bili potpuno kao za naslovnu stranu nekog nedeljnika. Eto, to mi je slika koja mi ne izlazi iz glava. Hvala vam što ste to podelili sa gledalcima ovog programa i puno hvala što ste bili gost jutarnjeg programa.